toj rezoluciji nalazi nešto čega ni u naznakama nema. Da je srpski narod proglašen za krivca za genocid u Srebrenici, da se srpski narod čini genocidnim, što je velika neistina. Ja sam dobro pročitao tu rezoluciju. U njoj se ne pominje reč ni Srbija, ni srpski narod, ni Republika Srpska, ni vojska Republike Srpske. U toj rezoluciji pominju se samo dve presude međunarodnih sudova pravde. U oba ta suda, taj zločin, masakr u Srebrenici, proglašen je za genocid. I za genocid su okrivljeni presudama po imenu i prezimenu samo pojedinci koji su taj veliki zločin počinili.